Možda nam se čini da predugo čekamo da nadležni odrade svoj deo posla nakon tragedije u Novom Sadu, ali imajmo razumevanja i za nadležne, jer i nadležni organi imaju još nadležnijeg organa iznad sebe. I dok se taj glavni organ ne izjasni, ovi niži organi su blokirani. Otkud mi znamo? Još uvek nam ništa nije rečeno. Evo, verujte, čekamo i mi. Ali čekanju je došao kraj, organ se oglasio. Ima narod izreku za to kad se organ oglasi, pa da čujemo šta je ovoga puta svirao. Samo ljudima u Srbiji kažem da odgovornost ne može da se izbegne. Lepo, a i mi narodu Srbije da kažemo da ovo nije tačno. Proverili smo na internetu i verovali ili ne, odgovornost može da se izbegne. U stvari, uglavnom se u Srbiji i izbegava odgovornost, ali više o tome pitajte Zorana Babića i Fantome iz Savamale i Vulinovu tetku iz Kanade, a takođe i Milana Radojčića, odgovorne za aferu Krušik, kuma u Meklarenu, ubice Olivera Ivanovića, a moguće i da Željko Mitrović i njegovi bližnji imaju određenih iskustava sa izbjegavanjem odgovornosti. Ok, dobro je počelo. Pa šta kaže dalje, jel se puštaju niz vodu još tih par komada koji su već određeni za preuzimanje odgovornosti i ako nisu odgovorni? Ja očekujem već tokom sutrašnjeg dana nove ostavke, kako u vladi, tako i na drugim mestima. Kako u vladi, tako i u drugim mestima? Kojim drugim mestima? Da ne misli na onoga koji je postavljao te ministre. Ne, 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 Mr. Proper koji je iz Šangaja pratio razvoj događaja, već ona i glavni gazda i od Mr. Propera i od tih ministara koji ipak neće uspeti da se properu od ovoga. Prvi organ Srbije. Svi iz mog okruženja traže hapsi, hapsi, hapsi. Sve dok neko po njih ne bi došao da ih hapsi. Onda bi rekli pogrešno hapsiš. A baš ih briga što će da uhapsimo možda i nekog drugog pogrešnog. Ne mi, već tužilaštvo. Tužilaštvo je to koje to radi. Dobro je, izvuče se na kraju. Umalo da pomislimo da on lično odlučuje ko će da se hapsi, hapsi, hapsi. Što uopšte ne bi bilo po ustavu, nego o tome naravno odlučuje tužilaštvo. Kome neko samo došapne, koga treba da... Hapsi, hapsi, hapsi. Naravno, idealno bi bilo da se, kao i što obično biva, niko ne hapsi, ne hapsi, ne hapsi, nego da prosto protok vremena, najhladnija zima, svakodnevni problemi, atomska bomba, onaj ustaša Picula i jesi gledao Sablju, utiču na to da se traženje odgovornih zaboravi. Nažalost, tragedija izgleda toliko velika da je javnost i dalje uznemirena. I zato je vreme da se glavni organ obračuna i sa tim takozvanim uznemirenjem javnosti. A mi onda glavna stvar je, pa uznemirena je javnost, stvarno. A nije uznemirena javnost za to što smo dali 10 miliona evra da bi se Most na Adi otvorio malo ranije. A nije bila uznemirena javnost što 9 godina Most na Adi nema upotrebnu dozvolu. A nije uznemirena javnost kad neko ko se bavi politikom sam kaže da je uzeo 619 miliona evra. Tad nije uznemirena javnost. Aha, i? Je li vas sad malo sramota javnosti? Je li vas malo sramota kad tako lažete? Što tako lažete da ste kao uznemireni zbog 15 mrtvih, a ne pitate šta je bilo pre 15 godina? I koliko je plaćen Most na Adi? I koliko je zaradila Đilasova firma? Ljudi, ja ne znam, izgleda da ovi predsjednikovi Izraelci savjetnici imaju neki drugi krizni PR, pa su nam ga ostavili ovako klot. Kakav je zapravo? On sam. Bez ulepšavanja. Jer svaki savjetnik na ovom svetu bio bi u fazonu možda, dok je tragedija još uvek ovako bolno sveža, nije mudro porediti je sa nekim pričama od pre 15 godina u kojima pritom niko nije poginuo. A pogotovo je baš no-no rugati se ljudima koji kažu da je njihovo dete moglo biti ispod nastrešnice. Nažalost, pošto nema nikoga da mu to kaže, predsjednik je odlučio da se ruga. Onda ih otkrijete kada se zaborave u svojim lažima i u svemu drugom, pa kažu, pa eto, moja deca baš volela da dolaze ovim vozom do Novog Sada, pa mogli su oni da budu tu. Pa kako volali da dođu tim vozom kad si bila protiv tog voza? Kako kad ste govorili sve najgore o tom vozu? Kad ste govorili da su to Vučićeve fantazmagorije i laži. Nakon ove izjave, pravo da vam kažem, gledalci, evo, desili su i to, zabagovali smo u redakciji. Gledamo se i u fazonu smo šta ovo bi. Jesmo čuli to što smo čuli, jel rekao to što je rekao, da nije neka montaža, ne znam, ba i opet. Pa eto, moja deca baš volela da dolaze ovim vozom do Novog Sada, pa mogli su oni da budu tu. Pa kako volali da dođu tim vozom kad si bila protiv tog voza? I kako ovo razumeti? Pa, možda predsjednik podrazumeva da su i voz i rekonstruisana stanica njegovo vlasništvo. On, lično, svojeručno, od svojih para,
napravio isključivo za svoje glasače i obožavaoce, pa ako slučajno ne glasaš i ne obožavaš, nema poslije da se žališ kad neko pogine. I ne samo to, nego nemaš prava ni da se voziš tim vozom i da ulaziš u tu rekonstruisanu stanicu njegovu, ako ne voliš njega. I zato ti se ruga, kada sa užasom pomisliš da su i tvoja deca mogla biti tamo. I kad smo već kod toga, što si uopšte pravio decu u ovoj Srbiji, ako ti se ne sviđa Vučićeva lična država? Jer evo do čega je dovelo to vaše, dobro, to naše, insistiranje na odgovornosti. Neki su uspeli da delimično, ne svojom politikom i svojim protestima, već pritiskom, strahom koji su raširili za ustave Srbiju. Reč je o tome da danas ne možete dobijete potpis ni jednog državnog organa, ni zašto. Niko ne želi ništa da potpiše. I sad se postavlja pitanje u takvoj atmosferi u kojoj svi moji saradnici, svi moji prijatelji s jedne strane dajte nam mesa i dajte nam krvi bilo koga, sa druge strane samo da se sakrijemo i da se sklonimo, da nikada više ništa ne vidimo od papira, da nigde ništa ne potpišemo. A kako ćemo mi ljudi, šta je naš politički zadatak u narednom periodu? Postaje gotovo nemoguće. Apsolutno nemoguće. Ne može, bre, ljudi, ovako da se krade, da se radi. Osjećam, priznajem i dozu lične odgovornosti, što smo možda i mi doprineli širenju atmosfere straha nakon što je nasrešnica ubila 15 ljudi, i to time što smo insistirali da neko mora da odgovara. Smatram da sam odgovoran što tražim odgovornost i spreman sam da ponudim svoju ostavku, a pozivam i sve građane koji traže da neko odgovara takođe da podnesu ostavku na funkciju, pa, građana. I onda lepo na njihovo mesto da dođu neki bolji građani koji umesto u prošlost ovu blisku sad od 1. novembra gledaju u budućnost. Recimo tu neku Expo Rio Tinto svetlu budućnost. E sad, ima taj jedan mali problem koji bi mogao malo da prolongira Expo i da utiče na rokove, a to je nuklearni rat i smak sveta. Tu imamo jednu lošu i jednu dobru vest. Loša vest kod smaka sveta je smak sveta, ali dobra vest je da ako nastupi smak sveta ili se samo priča o smaku sveta, niko ne mora da odgovara zbog tragedije u Novom Sadu. I zato prelazimo na apokalipsu. Ja ću vam reći da malo ko poznaje predsjednika Putina kao ja. Dobro, to je tačno i to se zna. Pa često Medvedev ume da pozove Vučića da ga pita: Oljuksundur, što skazolja ti? Koja pokljona kupit Vladimira za rožđan dan? I naravno, kao čovek koji najbolje poznaje Putina, predsjednik Vučić ima sva prava da krene sa širenjem panike, za razliku od nas koji širimo samo atmosferu straha. Bude li video da nema drugog izlaza, evo ja vam sad kažem, makar se on naljutio na mene, ja vam unapred kažem, on se dvoumiti neće ni čas. Upotrebit će nuklearno oružje. Jer ovo nas vodi samo u svetsku katastrofu, baš kao što sam nažalost i predvideo. A onda bilo koji sljedeći korak nas vodi do potpunog nuklearnog sukoba. A da, ako je ikada zgodno da udari Treći svjetski rat, to je kad je javnost u zemlji nešto malo uznemirena i nezadovoljna. Onda se, kao po komandi, tabloidi utrkuju ko će da stavi strašni naslov. A građani čitaju, plaše se, ovako se plaše, i živi nisu da svakog trenutka ugledaju onu pečurku iz filma Oppenheimer. I naravno, ko će još da razmišlja odgovornima za nasrešnicu kad mora da se prebroje sardine i izmeri kakvi smo sa uljem, brašnom i pasuljem. Mada, ako ćemo svi zajedno da blejimo u skloništu, ja možda ne bih baš taj pasulj. Sve što je potrebno i naše robne rezerve su na veoma visokom nivou i dalje nisam sasvim zadovoljan, ali od mesa, soli, šećera, ulja, suncokreta, kukuruza, pšenice, svinjskog, goveđeg mesa, pasulja, riblji konzervi, to je sve prepuno od 13,5-14 miliona kilograma soli do još više šećera, do koliko hoćete kukuruza, pšenice i svega drugog. Super, znači Netflix, kokice i nuklearni rat. A znali se gde ćemo, mislim, kad grune, gde ćemo biti smešteni? Hoće biti mesta za sve ili da kupim šlem pa kod mojih ovamo u Grocku? Sad se postoje pitanje, jesmo li mi spremni, jer nikada ne znate gde će, šta i kako. Mi smo potpuno nespremni u ovom trenutku. Mi imamo mesta za 257.000 ljudi u skloništima i morat ćemo da razgovaramo sa ljudima koji imaju teretane, vešarnice, prodavnice i sve ostalo i da ponovo počnemo da obnavljamo infrastrukturu, bar da dođemo do broja od milion, milion i po koje možemo da smestimo u skloništa.
Baš smo zaređali sa ovim dobrim lošim vestima. Dobra vest, ima kukuruza za sve. Loša vest, ima skloništa samo za 250.000 ljudi. Pa to je samo za glavni odbor SNS-a. Pa šta ćemo mi ostali? Ništa, jel postoji mogućnost, ako je već gužva u skloništu, da ja pičim pravo vama u magacin sa kukuruzom? Mada ja kad krenem da jedem kukuruz, ne mogu da stanem. Ništa, onda iz magacina pravac u tu neku teretanu, tamo se malo izgruvam, stešem se, pa nazad u magacin na klopu. Dotle se možda i oslobodi neko mesto u skloništu. Mada, ako će vlast da pravi ta skloništa, bit ću ja napolju, gde god. Znači, radijacija, SNS sklonište, ma, radijacija. Imamo one naočare, još od pomračenja sunca, šta možda mi bude, ništa. I na kraju, nakon što smo čuli da su oni koji traže odgovornost stvorili u zemlji atmosferu straha, što opet blokira vlast da dalje krade, ovo je radi, nakon što smo čuli da iako imamo dovoljno kukuruza, ulja i brašna, uopšte nismo spremni za nuklearni rat koji je već, evo, koliko je sati izvestan, i da će u skloništa moći da stanu samo oni koji iskreno vole predsjednika i nikada nisu kritikovali korupciju i stranku i voz, čovjek bi pomislio, pa, to mu je onda to, bar znam šta me čeka i da je dobro, nije. Međutim, predsjednik jeste tu da uplaši, ali i da ohrabri. Ono što je najvažnije to je da je naša zemlja svakako na dobrom putu, mnogo boljem nego većina drugih zemalja, ne samo u našem okruženju, već i u širem regionu. To, možda ćemo svi da pocrkamo, ali posljednje reči bit će nam šta je komšiluk? Mali vam BDP nešto? Hoćete malo pasulja? Komšiluk? Komšiluk?